snaganaroda.net. Pomaže Bog narode snažni, evo nas i danas u emisiji Bukvalno, ja sam Jasmina Bukva, a moj današnji gost je monah Antonije Davidoviću, pomaže Bog. Bog vam pomogao. Došli u emisiju Bukvalno, evo, svake subote ispred nazovi vlade Srbije od 15 časova kreću pravoslavne litije centrom Beograda. Evo, prođe godinu dana u neprestanom protestu. Pa hajde da se, eto, i povod je da obeležimo taj dan, tužan dan za sve nas, ali na neki način, i to nam sve, sama činjenica da obeležavamo godišnjicu, daje neku nadu da se nešto ipak radi. Pa, litije, nemamo neki običaj da obeležavamo godišnjice, ali ovo bi moglo da se kaže da je godišnji parastas Srbiji, jer otkako je potonula Gračanica i ona slika potapane crkve sa pola potopljenom zastavom koja je ostala u sećanju mnogih, govori da je tada potonula i ono srpsko čojstvo, junaštvo i vera u mnogome. Tako da oni koji su svesno pravoslavni, koji znaju u čemu su satanske laži kojima ova orkestrirana lažljiva politička scena pokušava da manipuliše ovim narodom, grešnim narodom, zato i uspevaju u manipulaciji, jer greh zaglupljuje čoveka. I ta scena i ta slika govore da je od tada naročito počela kataklizmična dešavanja i u duhovnom životu celog naroda i u rasprodaji srpske zemlje, svega ovoga čega se nagleda smo u proteklih godinu dana. Tako da u duhovnoj borbi postoji samo jedno pravilo, nema nikakvih jubileja, mada ovo ajde, mnogi narod shvata kao neku godišnicu sad u subotu, nastavljat ćemo mi, ovo je tek prva godina. Nema naznaka da će se time stati. A nema naznaka da će se nešto popraviti. A ako se popravi, staće se. Naravno. Znači, tako da, u duhovnoj borbi se gleda krajnji rezultat, jedino se očekuje na strašnom sudu. A ovde je osnovno pravilo duhovne borbe da nema predaje, nema stajanja, zastanka u molitvi, u bilo kakvim skrivenim ili nedobrim delima koja su u veri pravoslavnoj učinjena, i ne osvrćući se unazad da se ne bi gordili ako nešto ima dobro, a ne gledajući mnogo ni unapred da ne bi upali u oče, i kako s obzirom kuda ovaj svet koji u zlu leži i stremi. Tako da gledamo, svetitelji su živeli jedan po jedan dan, svako jutro nisu bili zadovoljni ničim onim što su učinili, a što su mogli učiniti, što je proteklo, nego su svaki dan govorili, počinjemo iz početka, kao što kaže u psaltiru, car David, sada počeh, ništa ovo ne valja, idemo iznova svaki dan iz početka, u novo pokajanje, u novo svedočenje istine, u sve, naravno, u sve te tajne crkve, jer čovek sam po sebi je ništavan u svemu, ništa svojim silama ne može postići. Tu se i razlikuje samo dve grupe ljudi ima. Oni koji traže Boga i uzdaju se u njega i predaju se toj volji Božjoj za koju se molimo u Oče našu. I ovih drugih koji kažu, dobro, to prekrstimo se i sada Bože pomozi, ali da vidimo mi kako ćemo sa našim metodama, našim željama, našom voljom. Kako kažu svetitelji, na nebu je samo jedna volja i ljubav Božja kojom dišu, a na zemlji su mnoge volje. A mnoge volje su samo kod demona i kod nas ljudi koji smo te pomisli i osjećanja primili. I možda se mi, većina, naravno, nećemo očistiti od tih padova u greh, ali spašavaju se ne oni koji ostanu čisti u svemu,
nego oni koji neprestano uzdišu i koji se bore i žale za tim padovima i suprotstavljaju se koliko mogu tim gresima, molitvom, postom, dobrim delima, ispovedanjem pravoslavne vere, naročito sada kada je najugroženija, to bi trebalo da bude glavna tema svih duhovnih okupljanja u Srbiji. I takve će Bog spasiti. Znači, samo se odigni malo od zemlje i reci, padam, ali neću nikada ostati da ne ustanem, nego uvek ćemo hramati i Bog će takve spasiti. Ali ta borba za istinu, a protiv greha i laži i u sebi i u celom narodu, bližnjih naših radi, ta borba sama po sebi svedoči da se otimamo ka Bogu, da nećemo da ostanemo u tome, i ako ta borba stane, to je predaja i to je već prelazak. Ćutanje i zastanak u duhovnoj borbi je već prelazak na stranu ovoga sveta koji u zlu leži, koji je sve više i više očevidno protiv Boga, a upućivan savetima demona, satanista, masona, ko zna kojih sektaša koji su umislili neki čak i da ispravno stvar čine, a u suštini ono što piše u Svetom pismu, mnogo puta se čoveku put čini prav, a put mu je put ka smrti, ka paklu. Tako da ta mišljanja su opasna i zato je Gospod rekao za onoga koji je našao Boga u pravoslavnoj veri, ko je koristi sve te tajne crkve da bi se njima borio snagom blagodati Božije, takav čovek, ne znam, sad sam teo da kažem nešto, ali mi je odšao. Koliko je u stvari izostanak te duhovne borbe o kojoj upravo govorite i sama ta činjenica, koliko je doprinula da i ovaj narod ima veliku krivicu za, recimo, potapanje Valjevske Gračanice? Da vam kažem, ja imam jednog moga rođaka, koga povremeno kad idem da obiđem ove braće i sestre koji žive pored Gračanice, u toj kući koju je mi ustupila porodica Jakovljević, da u njoj živimo do daljnjeg. Prođem, pa tako shvatim da ih pozdravim, ali to je jedan onako, baš čovjek koji onako, baš kako bi se reklo, većina naroda je slična, uporan u svojim stavovima, kad hoće nešto da kaže, on totalno zacrveni se, zapeni, to je to. Tako da, s Božijom pomoću, sad to ne mogu, ovom to kad krene, to je više rasprava i niko nikog ne sluša, ali sad mi je se desio jedan trenutak gde je čak i on u jednom trenutku, ne znam koliko će to da traje, priznao na matematičkim iznetim činjenicama koje su nam se desile proteklih godina i sada nam se dešavaju sve više i više, da je i on izdao, sedeći kući i ne braneći svoju veru, prepuštajući patrijaršiju komunistima i svima ovima njihovim pionirima koji danas su se razmnožili, osmišljeno razmnožili od strane ko zna kojih svetskih moćnika, jer se vidi da je umjesto jednoga Tita ovde postavljeno mnogo Titića danas, da nema ni jedan naš čak, iako ima jedan naš, taj jedan se opet uzda u sebe, ako se uzdaš u sebe i na svoje metode i načine, onda tu Bog se skloni i samo je pitanje kad ćeš i ti da počneš da lažeš, kad ćeš i ti da se iskvariš, jer pravoslavlje ne blagosilja nikakvu demokratiju, jer tu je prevara u startu, to ili je neka mudrovanje korišćenja istine i laži koje ni svetitelji ne bi znali šta da rade s tim, a da bi nešto postigao u demokratiji, ti moraš biti na vlasti, a da bi došao na vlast, ti moraš mnoge kompromise na uštrb istine da bi došao, i posle toga se nastavljaju ti kompromisi da bi ostao na vlasti sa svojom koalicijom koja će se naljuti ako celu istinu budeš pričao narodu. Tako da tu je u stvari jedan cirkus laži gde i ako uđe normalan čovek, naravno neće ga pustiti ako nije njihov,
ali ako se pojavi bilo u kom obliku, pustit će ga negde sa strane da priča istinu da bi se dao legitimitet celom njihovom tom nameštenom, režiranom antisrpskom projektu i uopšte antinacionalnom u svim državama. Tako da puste ponekoga takoga, čisto da se kaže, to ima i poneko čist iskren, da bi se opet narod koji je u logoru, narod kome se prodaje Srpska patrijaršija Vatikanu, kome se rasprodaje cijela zemlja, koji je do juče bombardovan i sad se ulizuju samim tim koji su nas izbombardovali, džabe im daju fabrike i još im plus plaćaju da nas zaposle, da mi radimo u logorima za minimalac. Znači, to je ponižavanje svake vrste, jedno ono što je i obećao ovaj visoki izdajnik, jedan od, mislim, posle njega će doći još gore, jer se narod nije pokajao. I to je... Kako to objašnjavate da se mi gordimo na Boga, a ponižavamo pred vlastodržcima, kao sve u narodu, da postoji ta pojava? Da vam kažem, nema to, nije to smirenje, znači... Nego je strah, taj koji izgubi veru Boga, izgubi blagodat njegovu, on je strašljiv. I oni imaju sve karakteristike đavoimanosti. Znači, šene prema onima koji su jači od njih i kojih se plaše, a ove nad kima su jači njih gaze, ismevaju, ponižavaju. Tako da je to jedan mentalitet koji je bio doskora pripisivan nekim nacionalnim manjinama, ali nikad u srpstvu nije bilo ovakvog ponižavanja. Sad mnogi misle, kad bi došla bolja vlast, onda bi se sve popravilo. Da. Pa ne može da dođe bolja, jer je još i Kinezi na znobovoštvi su rekli, narod ima vladara kako ga zaslužuje. Znači, mi svojim delima duhovnim dopuštamo ili ne ovakve vlasti. To ne znači da se mi moramo, da trebamo miriti s njima u svemu što bezbožništvu, treba im nasuprot stajati u svemu, ali ne treba trošiti džaba i smućivati narod s time da je smisao promeniti jedne i dovesti bolje druge. To je jednostavno pozivanje na krivi put. I još više smućivanje i još više produživanje svega ovoga. Znači, ovaj narod, i da ima i jedna patriotska organizacija u Srbiji ispravna, ona bi prvo trebala da se brine o čuvanju srpske crkve, o čuvanju nauke crkve, onako kako su nam sveti oci predali, znači bez ekumenizma, papizma, unijatstva, svega ovoga, reformi liturgije, svega ovoga što rade pod uticajem globalista u patrijaršiji. Tako da, to ne znači da mi treba menjati patrijaršiju. Nije, treba da ih opominjemo da se ostane, da se sačuva duh naroda. Ako se sačuva duh naroda i narod shvati da je neophodno moliti se Bogu i kaže Bože pomozi, a onda je vreme da se ostane s blagoslovom Božijim i da se promeni ovo i da se dovede s blagoslovom Božijim za narodu koji je pokajanjem i pravoslavljem zaslužio slobodu, onda od Boga ukazuje ko treba da dođe i da vlada po monarhističkom principu, a ne po ovoj demokratiji gde je to njihova režija žongliranja laži, gde ne može narod da ništa dobro vidi, niti će iko ikada ući u ovakav sistem, čak i ako krene, kao što sam ja govorio pre, da mu smisao ulaska u politiku bude borba za govornicu, a ne borba za vlast. Ali i to bi bilo besmisao. Trudio bi se požrtvovano da dođeš istinom do govornice, a onda bi te oni već našli načina kako da te uklone od nje, jer nisi na vlasti, a i da si na vlasti, onda bi bio uslovljen da i ti ćutiš i da lažiš. Tako da to je nemoguće. Znači, neblagosloveno, nemoguće. E onda šta je pobjeda naroda? Pobjeda naroda je prvo vraćanje veri. Druga stvar, odmah narod koji se vrati veri normalno neće izaći na ove satanističke izbore koje su zakazane drugi krug na Vaskrs. Znači, najveća pobeda naroda bi bila ono što kažu, što se i Miloš Obrenović plašio kad se narod ućuti. Znači, tajte ako ste i ole svjesni da su sve prevaranti, da će sad na ovim izborima pobediti onaj koji je obećao tim stranim satanistima da će im potpisati izdaju Kosova,
ili montirati narodni referendum da to se završi, da. Taj će pobediti. I ako ti znaš da će taj pobediti, znači i da će posle ovoga Vučića doći na ili će ovaj nastaviti da vlada preko nekoga svoga, kako da kažem, neuvredljivo, ne klona ili nešto, nekoga bespogovornog poslušnika, onda zašto da učestvuješ ti u tome? Šta hoćeš da izreklamiraš, da tebe posle izglasan, da kreneš ti kao da se čuješ, pročuješ sad kao predsjednički kandidat, pa ćemo posle, otićeš posle da uradiš bolje, ma nećeš i ti ćeš da se iskvariš, jer je to samopouzdanje. Kad ti misliš ja ću, onda je tu gordost, ja mogu, ja hoću, onda je tu gordost, samopouzdanje, onda tu nema mesta za Boga, a gordost je temelj đavo i laž, i prema tome ti ćeš kad tad, i ako si iskreno rešio sam u sebi da govoriš istinu, ali si samopouzdan, samo je pitanje vremena kad ćeš i ti da počneš da govoriš laž, jer je gordost mislio đavo, onda je laž njegova tu, znači nemoguće je da ne lažeš. Tako da eto, to je jedini put koji je ovaj narod još uvek očekuje. E sad je se đavo setio, vidite i sami, em su nam uništili post drugi put, znači već druga godina da su izbore zakazali usred posta Vaskršnje, kad je vreme pokajanja, znači ovim se dodatno, znači, ratujemo sa Bogom, znači, narod koji je obraćao pažnju na ove njihove političke laži u vremenu kad je Bogom određeno za pokajanje, i sad su se setili da uvedu neke likove koji preko humora pokušavaju da ove razočarane uvuku i njih da izađu na izbore, da bi se samo dao legitimitet toj prevari, jer nema izbora dok je vreme logor. Ovo je logor. Znači, ne postoji drugo objašnjenje. I drugi izlaz osim vraćanja veri i duhovne gorbe. A povrat, znači da ima i ole jedna patriotska organizacija kakva treba da bude, prvo bi brinula da se sačuva među sveštenstvom i vernim narodom predanje crkve onako kako su nas svetitelji da juče poučavali. Da ne menjaju sve. Sve one pouke koje su sveti starci do skora govorili, sve se to sada kako su se oni upokojili, dolaze novi reformatori koji su podržani od strane vlasti, mnogi su među njima u episkopatu i propovedaju nešto novo, sve menjaju. Da, kako je moguće recimo da uopšte zamisliti i da su najpošteniji izbori i najdemokratskiji, kako oni kažu, da jedan domaćin u jednoj pobožnoj srpskoj kući ustane sa uskršnje sofre i ode na neke izbore? I onda se vrati ponovo za sofru kao da... To je nemoguće. Znači, nemoguća je stvar, kako da vam kažem, ali to je... Voda i ugljene se veše, da. Ovo je vreme kad je Gospod rekao, kad drugi put dođem da sudim, da li ću naći veru na zemlji. Znači, onaj ko nema čvrsto veru, on se uzda malo više u sebe, ili ako se ne uzda u sebe, onda se uzda u nekog drugog spasioca. I oni misle da dobro čine. Ali je činjenica da mi u ceo 20. vek samo upadamo iz gore grobstva, posle Prvog svjetskog rata, samo iz gore grobstva u još gore. Znači ovde su sve ili masoni ili iluminati ili su ovi homoseksualci ili su sve to u vrhu i okreni obrni i opet će biti, što rekao onaj američki pisac, da bi Mark Twain, da izbori mogu nešto da promene, mislite li da bi ih nam dopustili? Da, okej. To je znači demonska priredba, ako je demonska priredba, ne izlazi, znači stavi do znanja da preko toga što nećeš da izađeš, nećeš ni ekumenizam, nećeš ni zaprašivanje iz vazduha, nećeš ni NATO, nećeš ni Evropsku uniju, nećeš ni vakcine otrovne, nećeš ni genski modifikovanu hranu, nećeš ni nova biometrijska lična dokumenta koja su jako bitna tema, jer su nas bukvalno stavili sve u kompjuter, skenirali nam lica, nisu svima, ja mislim treba se boriti protiv toga. Znači, nećeš to sve, lojalan si građanin pravoslavne Srbije, ove antihrišćanske gde su oni stavili, oni su nama, oni se igraju, oni su nama stavili njihovo objašnjenje na sred zgrade vlade, znači gore na vrhu. Sad se nalazi kip koji kad je zgrada vlade ozidana pre 17 godina, koliko godina, su stavili masoni svoj kip sa bakljom, analogija kipu slobode, koji predstavlja u njihovom sekti đavola koji širi neku đavolju svetlost sa tom bakljom, a krst se nalazi u pravoslavnoj zemlji
a na nekom štitu tog istog lika koji drži baklju ovako u levoj ruci na zemlji, ovako pridržava štit sa krstom. Znači, oni su nama CV opisali. Znači, šta? Kogod uđe u tu zgradu, taj će formalnim maskom hrišćanstva držati baklju gordosti i znanja koje ratuje protiv Boga i oni to rade. I sad mi da biramo novoga stanovnika te zgrade. Znači. Strašno. I onda su taj ekip koji su kao slučajno stavili tu, a taj ekip objašnjava celu njihovu ideologiju, to ispunjavaju perfektno. E sad, oni su taj ekip sad prebacili na nova lična dokumenta. Ne mislim ja da je to đavo problem, nije problem u tome. Da. Šta on njima predstavlja, to kod nas u pravoslavlju predstavlja jednog klipana, izdajnika i bezbožnika koji je krst spustio gore nekakvu baklju, možda je slep, ne vidi dobro kud ide. Ali zašto će krst, kako je to sramoćenje celog naroda da treba da nosimo dokumenat na kome će krst da bude na zemlji, a ova nekakva baklja sektaška na vrhu. E onda treba sada napisati. Sad ćemo pokrenuti sad ovih dana inicijativu narodnu. Prvo jedan formular da se zahteva ko nije izvedio do sad, znači da zahteva bez biometrijskog snimanja lica, jer to je ugrožavanje privatnosti, ugrožavanje verskih sloboda, ugrožavanje kako se zove ono što kažu prigovor savesti, onda unižavanje do sad postignutih, kako oni u Ustavu zabranjuju, do sad postignutog nivoa ljudskih prava se savršeno unižava. Znači, to je jedan zakon o ličnim novim ličnim kartama, je zakon koji je savršeno neustavan. I, recimo, ja sam napisao neki zahtev sad za sebe, čekam još malo dok sa pravnicima ne uokvirimo, da nešto što bi moglo da bude formular primjenjiv na svakoga ko želi nešto da učini u toj sferi. Neprihvatanja antihrišćanskih i plus logorskih dokumenta. To su logorski dokumenti, znači ti meni skeniraš u njihovoj kabini reljef lica i tu moju intimu i znak prepoznavanja mene koji nisam izvršio krivično delo i koji ne, i za koga ti nemaš nalog od suda za praćenje, ti čitače moje intime kačeš na svakom ćošku i možeš u slučaju potrebe ili zloupotrebe, kako ti se sviđa, da pratiš koga hoćeš i kada hoćeš. Pod izgovorom odbrane od terorizma, pojačane bezbednosti u društvu, oni kače te kamere. Međutim, skoro je ova žena što je, sam čitao negde izjavu što pomaže ovome Assangeu, tom Wikileaksu, jako lepi jedan pasus je napisala, gde kaže da pod izgovorom pojačane bezbednosti oni nama svuda kače kamere i biometrijski nas snimaju. Ali svuda u svetu je dokazano da ni jedan snimak video kamera nije uspio da predupredi teroristu, jer kako će kamera koja dnevno snima 24 sata sadržaja, kako će ti na njoj da prepoznaš nešto sumnjivo što bi ti sad nešto navelo da... Nije preventiva. Znači, nemoguće za preventivu. A zašto je onda? E onda ona kaže, upravo za to, znači ne za opštu društvenu bezbednost, nego upravo za to da koga oni hoće da prate, ko je globalistima i satanistima neprijatelj, oni ga ukucaju i imaju ga, znači, bez onoga sa kačketima, sa rupom na novinama, ko stari ovi partizani i udbi što su radili, sad su se malo modernizovali, sad će da sede fino, gledaju kompjuter, ukucaju te i prate. Ne, nemoj, ako smo, znači, ne radi se tu toliko... Tu se radi više o nekom porobnjavanju, da ja dajem pristanak na jedan logorski uslove, pa to nismo valjda dotle došli. To je kao problem, je više sistemski problem čak nego, jer eto imamo sad i to najavno. Pa i neki starci kažu da to ne sme duhovno da se prima, ali meni je to pre svega, znači krst ne može, ja gledam čisto s polja. Krst ne može da bude dole i takav dokumenat imaš da mi skineš. Znači, ja to neću da nosim. A što se tiče, kako se zove, znači, to je ponižavanje celog naroda. A drugo, kako se zove, to duhovno, da će to magijski nešto da deluje, da to, znaš, to ne veri. Ali, kako se zove, i plus, znači, ovo što se tiče sloboda, ljudskih prava, rodoljublja,
elementarnog, znači, ako ste nas pokupirali, porobili, pa kažite da je ovo žigosanje ovaca u toru. Da znamo šta rade. Znamo šta je, promenite naziv, ovo više nije pravoslavna Srbija, zovite nekako drugačije. Ali ako se ovo zove ovako, još uvek Srbija onaka kako nam je i Sveti Sava imenovao u svoje vreme, znači i pravoslavlje nam dao da je čuo da bi ta država bila zaštitnica naših pravoslavnih duša da od laži i od svetskih krivoverija, znači dajte, ako to više nije to, promenite ime. Znači da znamo s kim imamo posla, da zna ceo narod s kim imamo posla, pa će narod posle uzdisati, moliti se Bogu i zaslužiti vreme slobode. A kako vi tumačite to činjenicu, recimo da to, eto, tako dugo nije prst u oko ovom narodu, da se narod ne ponaša tako kao da mu je neko gurnuo prst u oko samim tim činom, ili recimo kad su svuda po gradu postavili one skaradne jelke kupaste sa petokrakom crvenom. Narod je, većina naroda upravo si tu sada na tragu nekom odgovornosti intelektualaca i duhovnika za sve ovo. Jer većina naroda, 80% naroda je naivna, nema pojma šta to znači. Nema čak onda ni krivicu. Nema pojma, misli da su te kamere zbog tih lopova koji će kao da obiju radnju i da ovo, te kamere mogu da se više struko primene za što god im treba. Znači, u slučaju, kad ti skeniraju tvoju privatnost i postave čitače svuda gde im se sviđa, znači, u slučaju diktatorskog režima, malo li ih je, nekog zlonamernog državnog službenika, hakera, ko zna kojih još indijanaca, znači svako može da dođe da te prati, da ti rade šta mu se sviđa. E, to je, znači, to jeste ropstvo. Ali dajte da objavimo to ropstvo, da svi znaju gde se nalazimo, a ne da živimo, gde će da mi pričaju, juče se stide srpskog naroda, svuda gde god su došli, stide se srpski firmi, stide se svega srpskog se stide, stide se Boga, neće reč Boga da pomenu, a sad pred izbore najveće patriote, koje sve živo brane. Da, ne stidaju šajkače i tako to. Tako da su nama sad najveći urazumitelji Šiptari i Hrvati, znači jednostavno. Oni nas opominju, evo, oteli su svoju imovinu. To je ono, analogija onome 5-0, što je onaj Marko Đurić govorio, kako ih pobeđujemo u Briselu, 5-0, evo ih 5-0. Znači, to su sve izdajnici i opet otišu na večer. Oduzeli nam svoju imovinu na Kosovo, on otišu na večer u Sarajevo. Da. I kao se svađa sa njim. Što se svađaš, oni su ti uzeli, to ti priznaješ, čim si otišao na večer, ti si pečatirao to. Otišao da prođeš. Ti ne treba da sedneš sa njim, ti ne treba da uđeš u njegovu državu, a kamo li da odeš na večer, da nešto, ti se svađaš. Drugo, ostaviti ukućene gladne, ako to sve gledamo sa domaćinskog, ostaviti ukućene gladne i otići u komšiluk na večeru, to nije baš lepo. Pa, ne znam, samo nije problem toliki u gladi koliko je problem u ovim duhovnim bolestima koje oni šire. Pa i na taj način gladi. Duhovna bolest je najopasnija, a pod broj dva je ova rasprodaja izdaje države po svim nivoima. Kako mislite da je put da istina pobedi? Da li ima neke šanse da istina pobedi? Da li da krenemo pojedinačno od kuće do kuće? Istina sigurno neće da pobedi zato što ćemo mi da osmislimo neki novi metod i da napravimo neki novi način informisanja naroda, pa da mi sad to, znači, s tim neće. Nego daj ti pravoslavni hrišćanine, koliko god možeš, kao što su radili sveti mučenici i sveti ispovednici, ne kažem da će te neko ubiti, ti odredi koliko ti smeš, ali ne može ništa. Znači, ti uradi maksimalno onoliko koliko smeš i koliko ti vera doseže, naravno s nadom da je pojačavaš, uradi maksimalno ono što ti možeš. A Bogu prepusti sve šta će dalje da bude. Znači, sveti Georgije, sveti Dimitrije, oni su svedoči, znači, svedočiš istinu da bi ti ostao u vezi sa njom. A ako sjediš kući, a istina se izdaje i prodaje, ti učestvuješ u to. E sada, znači, ja da ne bi otpao od istine, ja moram da uradim sve ono, taj osjećaj, ako ne dobijemo uskoro, znači, neće biti ništa dobro. Znači, ne verujem da će narod spavati dugo, ali je to suština. Ne da ustane na oružje, oružje je borba za slobodu, borba da ostanu naše strasti ovakve kakve jesu, da pravoslavlje uvek bude pod broj dva, naš posao, naša plata, naša stranka, naša ovona, to da bude pod broj jedan. E, dokle god to tako traje, nemaš blagoslov uopšte da ustaješ na oružje, nego treba da uzmeš oružje istine, kako kaže apostol Pavle, naša borba je sa duhovima zlobe u podnebesju, znači, koja se vrši mačem istine, smirenjem i verom,
a ne samo oružje. Oružje dolazi kad narod je zreo za slobodu, pa onda Bog kaže, ajte sad, evo ovaj će vam biti, ovoga sam ja blagoslovio, ajte sada da, vreme je za slobodu. Pa ne, ovo je sad zamajavanje. Patriote goru stvar čine nego danas ove patriotske organizacije, nego što rade ovi neprijatelji. Goru stvar. Da. Znači oni sada, ono narodno razočarenje u ove prevarante, umjesto da iskoriste da se narod vrati pravoslavlju, da shvati da u patrijaršiji ima mnogo ubačenih od države, da je to ekumenizam projekat globalistički, da krenu da čuvaju liturgiju kakva je bila, krenu čuvaju svoju veru dobronamerno, ne da se svađaju sa sveštenicima, da ih mirno, dobronamerno pominju. Pa kad to tako uradimo, onda postaje vreme za slobodu. Ako to nećemo da radimo, onda je pozivanje na neki otpor ovima put u ono samoubistvo, znači, kako da kažem, u siguran projekat stradanja za koji znaš da ćeš izgubiti. Da. Jer su sveti proroci rekli da ćeš izgubiti. A ti u svojoj gordosti misliš, nećeš, ja kad uzmem pušku, ja ću. Ma šta ćeš ti? Znači, čovjek postaje Božji onda kad kaže, kad nađe Boga, traži ga u pravoslavlju i prizna, Bože, ja sam nemoćan, ti si svemoćan, ajde sad ti. Tad se postaje sila. Nekada su, recimo, naši stari imali taj običaj da i pri najbezazlenijem poslu, kad ga krenu, da se pomole Bogu. Da kažu, pomozi Bože ili... Ima narodna poslovica, bez Boga ni preko praga. Znači, narod je, ali pobožnost, kako su živeli Srbi u vreme ratova, Turaka, do prvog rata, ona mora non stop da se održava. Znači, recimo, svetitelj ima jedan kanon, ako tri nedelje kršten čovjek, pravoslavni vernik, tri nedelje u zastopce ne dođe na liturgiju, isključuje se iz crkve po kanonima. Zašto? Zato što su svetitelji znali to načine duhovne borbe i znali su da tri nedelje, ako se ti ne moliš i ne tražiš Boga i zaboravljaš i ne priključuješ se u svete tajne njegove crkve, da dobiješ blagodat da bi dalje se borio duhovnosti, je već odumro za tri nedelje. Mi smo mrtvi duhovno većinu. Znači, je sad, ajde da se grebemo, ajde da istinu pravoslavnu branimo, da bi blagodat ostala u crkvi, da bi ja tu blagodat uzeo, ne da je zakopam, nego da bi se pričestio njome i da bi njome živeo, primenio je sutra, kad izađem sa liturgije, da bi je primenjivo u životu, a ne da bi rekao, evo, završio sam to kao farisej, formalno ispunio zakon i otišao opet da radim što sam radio do sada. Pobožnost je onaj ko se, ako Boga traži, nađe ga, oslanja se na blagodat njegove crkve i uzima tu blagodat da bi je dalje u sebi umnožavao, smiravao se, pokajao se, ispovedao istinu i širio bližnjima. Hoće da uzmu, neće da uzmu, nije to naše, ali naše je da to želimo njima i da želimo, naravno, da se pre svega sačuva istina, da bi uopšte bilo blagodati. Znači, jer je blagodat Božija istina je pravoslavlje i da bi, ako pravoslavlje opstane, ima blagodati, ima mogućnosti uvek da se povratimo, imamo gde da odemo, da se Bogu smirenjem i verom približimo i priključimo, da bi znali da opstanemo, jer nama pomoći bez Boga nema ništa, zato je ovo dopušteno. Nema nam pomoći bez novog spasioca koji će se pojaviti, koji samo mu treba govornica i samo mu treba dati vlast i on će da nas izbavi, da li je taj Putin, da li je taj Trump, da li je taj, ne znam kako se zove, ovde nema ni ideja. Znači, ja ne verujem ni u tu dvojicu, a ovde nema ni ideje, ovde ne možeš da pomeneš ništa. Ne pomeneš ona tako nekog. Da. Pa kako je lepo primetila u obraćanju na prethodnoj litiji sestra Vesna, da je naišla na mnoga priznanja, da ih je litija mnoge tamo vratila Srpskoj pravoslavnoj crkvi. A to sve je nasuprot onim pričama koje se vuku za litijom zlonamernim. Pa hajde da i o tome nešto progovorimo. Da vam kažem, uvek će biti zlonamernih tih prigovora. Ako ne bude taj da smo protiv patrijaršije, što nije tačno, onda će biti taj da smo u zajednici s patrijaršijom, a patrijaršija izdaje i onda smo sa izdajnicima. Znači, litije su između Scile i Haribde. Znači, provlačenje, to je pravoslavna nit, gde čim pomisliš, Bože, ja znam i pomisliš, odmah padaš ili u levi liberalizam duhovni koji se zove ekumenizam ili u desni farisejski zilotizam, to je neka gorda pobožnost.
I ova Gorda Bogozin želi da se ocepi od ovih, ne interesujući se uopšte da iza ovih lažnih učitelja koje država, uglavnom ova izdajnička i uopšte svaka je bila vlast u zadnjih 100 godina, znači da, kako se zove, evo, o pravoslavnoj crkvi. Toliko na ulici pričam, preko dana da se pomalo zaboravim. Da, mnogo je to, a jeste tema široka, ali govorimo o vraćanju pravoslavnoj crkvi koji ima ulogu litije i o tome šta se sve litije. Otišno mi je ovo pomisao sad, ali šta, znači to je sada suština da ne možeš dopustiti ni levo ni desno. Znači ti nije, crkvi je glava Hristos, u njoj ima lažnih učitelja. Ali iza tih lažnih učitelja ima mnogi verni narod, to sam htio da kažem. Ima mnogi verni narod koji veruje da su neispravni, ne razume o čemu se radi. I, a nisi ti Sveti Otac da kažeš ja sad prekidam opštenje sa njima jer su oni stvarno zaslužili možda to. A narod će da misli da si ti odvajaš, praviš svoju sektu, svoju stranku. Da. Vidi, nećeš, ideš vamo na službu, ideš tamo. Znači, većina naroda nije duboko u veri, a ne možeš reći da je otpisana od spasenja. Znači, da bi ti moraš ispovedati istinu na način da te razumeju svi. I, kažem, tu su mnogo krivi duhovnici i intelektualci. Jer većina naroda je takva, naivna, lako povodljiva na razna onako spolja slovesna objašnjenja i tumačenja, i onda mora se na narodnom jeziku dokazati da je neko kriv i da neko vodi u stranputicu. E sad to nećeš sigurno reći, ja znam da su Sveti Otci rekli ovako, ovaj je kriv, ovaj je đavo i ja odo od njega. Da. Svi će da misliš, šta si ti tu dokazao? Najlakše je to uraditi, a imaš ti blagoslov za to da uradiš? Ne imaš. Zašto? Zato što si ostavio tome mnogi narodi za njega da ga on nastavi, da ga laže na miru, imaju sve medije, imaju sve mogućnosti, ti si otišao u šumu, pričaš svojima. To nije briga. Znači, to nije briga sada, u ovom vremenu, u prekid opštenja, nije briga za crkvu. Znači, sad trenutno treba opominjati, pa ako oni postanu agresivni i oni te prokunu i sami te izbace, onda su samim tim sami sebi presudili. I to je najlakši put. To je put onih koji ne znaju sada šta treba da se stvarno uradi ovde. Znaju samo da treba pravoslavlje ispovedati, ali taktiku nemamo više Svete Otce da kažu sad ovako, sad onako, razumeš? I da kažu, sad ćemo da prekinemo opštenje s Patrijaršijom, nemaju blagoslov zato što su pre toga godinama trebali njih da opominju, pa da rasude, onda kad je sad tu mera, kad će oni to da urade, a da bude za narod ovaj koji je sa njima prijemčljivo, jasno. Tako da, eto, onda su pričali da odlačimo od Patrijaršije, sad neki mi prigovaraju da privlačimo Patrijaršije, tako da toga će da bude uvek. Znači, ali je smisao ne ćutati. Znači, priklanjanje nekom lažnom učitelju bi bilo nekad ja uzmem blagoslov, poštujem ga zbog toga što ga poštuje drugi narod i što je on obučen u slugu crkve, nego bi bilo priklanjanje kad bi ja ćutao i slagao se s njegovim učenjem. Tu je mera zajedništva, znaš, veza gde ti preuzimaš njegovu odgovornost. Ovako, ja sam tu blizu, neću da odem daleko, oni bi voleli, ima jedan simpatičan primer, sad na ovoj liti. Ja sam prvo bio u subotu sve je ovde komplikovano, na prenosu moštiju Stefana Despota u Vaznesensku crkvu. Mošti Svetog Stefana Despota su vekovima bile u manastiru Koporinu, ima saborska odluka crkve da su mošti u Koporinu Svetog Stefana Despota. I sad je novotarski vladika Ignjatije Midić izmislio da su mošti u stvari Stefana Despota, neke mošti koje su skoro pronađene u podu crkve manastira. Oni ispitali su DNK, ustanovili da je iz roda cara Lazara, a nisu dozvolili da se ispita u Koporinu. I sada bolje da su prećutili. Nije to bitno u Boga. U Boga je bitno da su mošti čudotvorne u Koporinu i da, hvala Bogu, i ove da se svetitelja iz cara Lazara roda nije. Ali bolje da ste prećutili,
I da ne, a ovako se ruši celo narodno verovanje, znači do skora, onda se može reći za svo narodno verovanje, a većina je u crkvi, mnogo je od istorije najčešće ostalo u nekim segmentima gonjenja vere, nezabeležavanja istorijskih podataka, ostalo je ta narodna predanja koja su se prenosila s kolona na kolono, onda će ispasti sve sumnja, znači onda propovedate sumnju. I sad su doneli tu te mošti za koje su utvrdili, a one koje smo dosta skoro verovali, one nisu ni ispitivali. Ne, one nisu ni ispitivali, to je kao neki drugi svetitelj, nije Stefan Despot. Kažem, nije to suštinski bitno. Bitno je da ruše time, ljuljaju veru u svemu. Taj Ignjatije usput ne veruje u besmrtnost duše. Ko zna za Boga, to pitajte njega. Kako se zove, ne veruje u sabornost crkve onako kako su je sveti oci ustanovili. Znači, on veruje u neki hipi sabornost gde se svi družimo i grlimo, dok se ne posveđamo naravno, kako se zove, neku vidljivu sabornost. A svi svetitelji kažu, prvo se moraš sjediniti, povući od ljudi, ući u molitvu, u podvig tajni, sjediniti se s nebom gde je volja Božja, gde su anđeli Božji, pa tu sabornost, kad se priključiš na nju, onda ćeš to da širiš vidljivo ovde i da... Inače, sve ostalo je gluma. Znači, ako nemaš tu blagodat Božiju preko koje ćeš da širiš nebesku sabornost koja je jedna u Bogu, ovo ovde će da bude vaša, rekumenistički, kao na što oni idu. Znači, to, bez obzira šta misliš, u šta verovajmo, svi smo kao hipi pokret, znači, to je jedno. I kako se zove, samo što još nisu počeli, znači, ekumenisti da to koriste dopinge, ali to je tu negde čim je došlo do ovakvih ideja. Kako se zove, i sad bili smo na službi tu, i patrijarh na kraju, kako se zove, je delio naforu, ja sam prišao da uzmem naforu, iako su oni mene razmonašili, zato ja sam sebe predstavljam kao monah, ne monah Antoni. Ja sam za moju privatnu upotrebu monah, a ovako biraj ti ko veruje u to razmonašenje. Pa da je nelogično stvarno razmonašiti neko ko je svoj dar dao Bogu. To ja ne priznajem. Ali, ne priznajem, ali ti ne namećem. Znači, možda biraš, možda me zoveš monah, možda ne monah, možda Dragan, možda David, možda Šantoni, možda Vidović, sve je to. E sad, na kraju uzima naforu i kaže, jesi to ti, Antonije, rekao, jesam. Joj, Antonije, pa nešto drži nafor ovako minut. Znaš, nije on bezosećajan čovjek, nije on toliko ni duboko otišao u tome. Zna on, družio je se pre sa arhimandritom Venijaminom u Preobraženskim, u Ovčarka Blaru, družio se sa arhimandritom Dionisijem u Lipovcu, to su pravi starci pravoslavne vere, znači čvrste. Tako da zna on gde švrlja. Ali se isto vreme i plaši, ko zna šta još tu sad ima od ovih vlasti, kako koja dođe, on im je prijatelj. Ali nije neko ko će da poteže policiju, da je Ilija Gulović na mestu patrijarha i jao šta bi nam policija radila. I sad kako se zove, on kao nešto te gleda, pa maše, pa drži, imaju sad ti novi duhovnici koji pokušavaju da uteraju autoritet. Znači, umjesto da služiš istini i da služiš bližnjima, pa da se bližnji, kako je Gospod zapovedio, zaraduju s tim što ti tako blagodatan i smiren sluga, pa svi tebi da služe, tako se rukovodi stadom Hristovim, ne, onda pokušavaju ko katolici vojno uređenje, ja sam ti postavljen, ja sam ti duhovnik iz parohijski, sve sam ti ja i sad ćeš mene da slušaš, razumeš, i ako nešto me slušaš, e, onda te ja nešto gledam, pa te ovako, pa te uvatim za ruku, pa te dugo držim ovako, pa te gledam kao hipnotički ovako. Ili ti kažem, ako si počeo da pričaš istinu, ima jedan episkop koji ti se unese u lice i kaže, ti si gord čovjek. Rekao meni, ja rekao, jesam, vladiko, ali ne toliko koliko, nažalost, rekao, ali ne toliko koliko ti tvrdiš. Jer on pokušao da ti straumira, a ako si pre toga ga nešto pogodio, nešto, u neku istinu si rekao koju nisi smeo, e onda on pokušava za tim nekim traumatičnim detaljima da te dovede u stanje, pada mi na pamet, kao ono, moram da kažem. Recite. Pre, ono, kad sam bio u civilstvu, nisam bio ni bio duboko u veri,
pa top lista nadrealista, pa kad Đura priprema kokošku. Pa se prvo sagne ispod stola da bude rastresitije meso, pa je ublaži. E, otprilike tako oni pripremaju. Istraumiraju te i onda ti kad si rastrešen, e, onda ti on radi šta hoće, onda ti on, šta god on kaže, on je pravo. Pa takva situacija i sa narodom. I sad, šta se desi? Ali šta hoću da kažem? Dobar narod se skuplja na tim litijama. I sada, niko nikad nije ružnu reč rekao. Nijedan eksces nije bio za 53 litije. Evo sad je 53. Znači, i nikad nismo patrijarha nikakvim drskim imenima, niti namerama, niti bilo kakvom reči uznemiravali, ali kažemo šta nije bilo pravoslavno u toku protekle nedelje ispred patrijarhije kad držimo govor svake subote. Ispred vlade o vladi, ispred skupštine o skupštine, ispred RTS-a o RTS-u, pa se poslije vratimo kod vlade na svakodnevne stalne proteste. I sad ovaj... pošto je sad, odmah sutradan posle te službe, kad me to gledao, došla je i subota i beseda, i kad je on vidio da je beseda ista, još je bila analiza šta je on nepravoslavno, ako je, pohvalio sam ono sve što je pravoslavno, ali je ubacio u besedu da ne samo da se molimo za spas pravoslavnog srpskog naroda, nego i svih hrišćanskih naroda pod kojima on podrazumeva, hoće reći da su hrišćani i sve ove koje oni nazivaju ekumenisti lažno crkve koje smo dojuče nazivali sekte po zapadu. I sad, kad smo to ispričali po učenjima lažne Ignjatija, pa ovo, pa ono, pa zamolili da se istupi iz Svetskog saveta crkava, jer je Patrijaršija član svetske sektaške organizacije koja objedinjuje sve lažne vere, da se iz toga istupi, mi nećemo u tome da učestvujemo. Vi nećete istupiti, mi ćemo svaki dan da vam dolazimo tu kako god možemo, tako da to mi ispunimo pred Bogom što mi možemo, a vi poslijete da vidite. I sad Patrijarh se onda iznervirao, verovatno malko se uzrujao, jer on svaki put, mi dođemo 15 minuta pre nego što će on preći iz Patrijaršije u Sabornu crkvu na molitvu, da mu damo vremena da nam se obrati prvi put, da primi tih 8.000 potpisa, nisu toliko ni bitni, ima 50.000 potpisa za Gračanicu, da se samo javi, da potegne u javnosti istinu o toj svetinji koji su satanističko-bezbožničke vlasti, sve, ne samo ove sadašnje, u njima se pogodilo vreme, da baš u njihovo vreme se potopi. Svi su raniji od toho hteli. Svi su radili na tome. Nikada niko, i pored toga što je svim političarima data cela dokumentacija protiv brane Rovni u Valjevu, koja je genocidan projekat, uništava izvorske vode na zemljotresnom području, epicentralnom, uništava Gračanicu, uništava ogromno groblje naših svetih predaka, šta sve ne još, zaustavila provetravanje grada, evo ga Valjevo, postalo najzagušljiviji, jest, sad hoće, oni hoće 2700 brana još u Srbiji. Znači, ovo je borba, ovo je borba svedočenja istine da narod shvati okupaciju, kad shvati okupaciju, onda će shvatiti da im ne možemo fizički ništa, da se pomoli Bogu i onda će dobiti snage da nešto uradi. I kako se zove, onda je on video da tu neće da razgovara s nama ništa, ode on kao na molitvu, iako je sve ovo molitva, mogo si da nas primiš 15 minuta ranije, izađeš kao domaćin, porazgovaramo i svi zajedno idemo na molitvu. Nije problem u tome. Ali ako to nećeš i nećeš ništa da popraviš od ovoga što pričamo, onda mi moramo da dolazimo, oprostite, ali takva je situacija. I sad, jedan brat naš iz Subotice, Ljudina, jedna visoka, 2.10, a stalno je onako prirodno nasmejan i sav je radostan, znaš, i nosi krst ovoliki u levoj ruci, i evo imate slika, ali jako je to, sad ne možemo to dočarati, koliko je to lepo što se desilo. I sad Patrijarh nije čekao da se mi raziđemo, obično čekao da se mi danas ne vidimo uopšte. I međutim sad nije, nego je prošao dok smo mi još bili tu. I sad, a već smo počeli da se pomeramo, i brat Dule iz Subotice koji dolazi na svaku litiju u Beograd, i dolazi i u Valjevo kad pravimo liti jednomesečno, znači nikad ne izostaje. I onako radosno, a krupan igro preko, okej, pa ogroman, a radosno, ovako se nagio, kao baletan, ovako se nagio kao patrijarhu i kaže, pa vaša svetosti, pa kad ćemo ovo da rješavamo već jedno? A on njemu kaže, mora idete u Valjevo pa rješavajte. A on kaže, pa idem ja i u Valjevo. Ovo je se smrzao.
E, to je ta dobra namera, ili ćete se popravljati ili žao mi je, morate, moramo se gledati. Mi ili nemamo, nema nam druge. Jer, da. Ovdje, ovdje se sve radi na, na dovođenju pape, pazite ovo, sve se radi na, na dovođenju pape, tako da najveći teolog, po znacima navoda, ekumenistički dođe sada Tomislav Nikolić, s obzirom da je obećao da će da dovede papu i da je dubinski ušao u obrađivanje patrijaršije. Malo mu kaže otpor pravi samo patrijarh koji se plaši reakcije naroda, inače sve ostalo je u redu. On je rekao jednu neverovatno demonsku rečenicu, znači svega sam mislio, mislio sam da tog Stepinca uopšte potežu to pitanje, zato što da bi dali na značaj ovome novome papi koji, koji će to cirkuzant, koji će to kao da zaustavi i da će mu to biti, pa evo sad ide i da će mu to biti ulaznica za Srbiju, jer je ovdje se samo radi o tome, svuda je bio papa, samo niko od nas i u Rusiji, i ovaj, da bi preko toga mogao da dođe. Ali niko nije mogao da se sjeti ove ideje satanističke koje je Tomislav Nikolić rekao za Sputnik. Inače, za Tomislava Nikolića mi je jedan iguman pre 20 godina velikog manastira našeg poznat čovjek rekao da je gledao album masona 84. godine kad je on bio direktor groblja, već tad je bio u masonskoj sekti. Znači, to je sve ekipa njihova. I pošto se on sada s tim tendencijama i obećanjima mentora zapadnih obećao da će dovesti papu, verovatno je obećao da će narod namamiti na referendum i da će narod izdati Kosovo, znači, verovatno će on biti sljedeći premijer. Da, možda. Ja pretpostavljam, 90%. Da. I sad, kako se zove, izjavio za Sputnik čovjek i ostao živ. Nije ostao, on jedva živi kad je krenuo kod pape, ako se sjećate, pa da mu avion prvi put. Da, da, ono sa kafom. Znači, opomene ne prihvataju ništa, to je jedna ludačka upornost. Nije mu se dalo da ode iz prve, da. I ovaj, a svi su bili kod pape, znači nema koji nije bio na poklonjenju, to se tako radi ovdje u ovoj koloniji. E sad, ovaj kaže, Stepinca ne možemo prihvatiti nikako, jer Stepinac je jedina ličnost, jedini kao svetac po znacima navoda, koga ne priznaju oba dve crkve. Od svih. Znači sad ispade da priznajemo sve njegove svetitelje sektaške. A ovog ne priznaju. A samo ovoga ne priznaju. Znači, ovo je strašno. Kako se, kakva lukavost. Da. Kao što Amerikanci imaju u Hollywoodu u sferi filma kao neka vrhovna ovaj, prevarantska zabava u toj sferi, a tako ova naši političari, ovi se kandiduju za najlukavije nešto što u svjetskoj politici ima. Ovake nema na zapadu, nigde nema. Prilično, moramo da priznamo da su prilično vešti kako je... A zašto je to tako? Zato što onaj pravoslavni hrišćanin koji se odrekao jedine istine Božje, jedine blagodati Božje, u njega ulazi mnogo stariji demon nego u nekog tamo sektaša koji je rođen u sekti. Da. U ovoga izdajnika. Zato su ovi lukavi, zato je ovdje ovo je kao kakva režija, ovo kao trileri, neki neke zavrzlane, neke laži, neviđene. Oni demoni ne znaju. Sveti oci su rekli da u posljednja vremena demoni više neće znati sada da šapuću ljudima i koje strasti da im ubacuju, jer će postati ovi gori od njih. Sami od sebe, bez pomisli. E, ova srpska politika se upravo kandiduje za to. Evo, to je to, ovo što danas doživljamo. I oni koji ih slušaju, ovakve ih gledaju, to im je zanimljivo, bojim se da ne postanu slični njima i sve. Da vidimo kako je Luka Vučić prebacio odgovornost za Gračanicu na patrijarha, recimo. Ma, patrijarh je prebacio na mrtvoga, upokojenoga, vladiku Jovana, tu se prebacuje na koga stignu. Znači, najlakše im je kad prebace na neko ko se upokojio. E, to aj ne može da se javi i računaju, pošto oni nemaju tu veru, taj strah da će možda kazniti ih Bog ili anđel zbog toga, tu je se izgubila elementarna neka vera, prebacuju na upokojenog vladiku Jovan, da je nešto potpisao, nije ništa potpisao i nemaju nigde taj dokument. Da li, nije ovdje pitanje ko je kriv, nego ko će da se zauzme da se ispravi greška? No, to neće niko, oni samo kažu ko je kriv. Znači, kriv nismo mi, ali kriv je niko drugi. Oni priznaju da je tu krivica, ali niko nije kriv od njih. Znači, nego... Ali opet imam neku potrebu da kažemo da je u stvari Valjevska Gračanica samo simbol ove borbe, da nije jedina koja je ugrožena, koja je potopljena. Znači, sad patrijarh šta kaže? Znači, u to se sve vidi.
Kad je rekao, ma idite more u Valjevo, pa to rešavate. Valjevo, da. On to govori. Onda ispade da mi samo to smo zbog Gračanice. A ja svaki put u besedi pričam 10% o Gračanici, a 90% o ekumenizmu, o nedeljnim prekršajima pravoslavlja svetoga koje se desilo u Patrijarši prošle nedelje. Pa to govorimo preko razglasa ispred Patrijarši. I sad ispade samo, idite vi tamo. E, nećemo, sad imamo nove plakate. Da, ispade da su neki Valjevci. E, sada imat ćemo nove plakate i o ekumenizmu, i o GMO, i o vakcinama, i o biometrijskim dokumentima. Ja ovo izvinjavam se, moram ugasim, zaboravim se. U nizu zaborava i ovo sam... Ovo je živi prenos, pa verovatno smo nešto i rekli. U nizu zaborava i ovo sam zaboravio. Pa evo, sad smo eto u tom razgovoru, a ne mogu da ne primetim, nedavno je bilo nešto zanimljivo na društvenim mrežama, pojavilo se jedan patriota, malo pre kad smo govorili o toj o mreži patriota koji u stvari takođe atakuju i zbunjuju ovaj narod. To su neki ljudi koji pričaju neke sladunjave priče dok ne preteraju tome, pa onda i narod shvati da je to. Naravno govorimo o doktoru Miroljubu Petroviću. Šta je tu zanimljivo? Dok je on bio prihvatljiv i njegovi govori, vi ste bili među prvima koji ste čak objavili tekst o tome. Inteligentni sektaš Miroljub Petrović, tako glasi naslov teksta objavljenog 2015. godine, i sad su se svi setili tog teksta, a u to vreme nije nešto privukao pažnju javnosti taj tekst. Ja sam to napisao ne stručno baveći se njegovim likom i delom, nisam čak ni znao ko je on. Dok nisam, pošto ja Facebook imam neki profil koji služi samo, niti šta ja tu nešto, objavljujem kad će litija za Gračanicu i ko mi se prijavi za prijatelja, ja ga štikliram, pogledam prvo je li tamo ima normalne statuse i štikliram ga i tako. Otprilike, ne stignem neki put ni to. Jer mi to služi za obaveštavanje ljudi za proteste protiv gej parade koje su bile, od tada je počelo taj profil i za ove proteste, ni za što drugo. I sad, kako se zove, eventualno ako me nešto duhovno nešto pita, da znam da ga uputim na nešto, inače to je retko. I kako se zove, i onda mi je se neki prijavio, 16 Day, tako mu se zove profil, ja nasednem, ajde prihvatim ga, i sad oni se zovu pravoslavni hrišćani. I poče nešto da mi piše, ja pogledam, nisu pravoslavne pouke, znaš, a zovu se pravoslavni hrišćani, šta je ovo? I prevarim se, 7 dana i 7 noći smo mi, upadnem ja kod njih negde gde su samo njihovi. I sada raspravim sa jednim, pozivajući se na pravoslavlje, na svete oce, na evanđelje. I onda taj učuti. E onda dođe drugi koji je iznova pretresemo to sve, onda i taj učuti. Pa dođe treći, opet iznova mi postoji učuti. Ja rekao, četvrti put nećemo. Eko, ja pozdravljam vas, isključujem vas, nastavite, dajte šta hoćete, to je put demonski i u tom neću da učestvujem. I tu sam video da oni baziraju, kao i svaka sekta, učenje na nekome, sad novom tumaču, religijskom naučniku Kobijagi, neću ja da kažem da on sve greši, ali najlukaviji učitelj je onaj koji 99% priča istinu, a 1% laž. To je nešto najlukavije, jer je to sve, 1% laž oboji celu istinu. Znači, napravi je lukavijom nego onaj što laže 100%. Ili 50, ili ne znam šta. To je sve demonsko. I sad, oni svoje učenje zasnivaju na njemu. Zovu se pravoslavni hrišći. Kako, rekao, možete se zovete pravoslavni, ništa pravoslavno ne učite. Ne svete oce, ne crkvu, ne ispovest. Nar gorda neka sektor izmišljaju sve što. Znači, oni su boluju od toga miroljubovoga, propovedanja, između, on to provlači vrlo lukavo, da su Jevreji neki nadrasa, nešto ko, što je Hitler mislio za Nemce, nadrasa koji genetski su sa pedigreom, a ovi ostali nemaju pedigrea, i sad su oni, jedini oni mogu da poznaju Boga, jedini oni mogu ispravno da veruju, jedini mogu i oni sve, znači to je jedna sekta koja on pokuje, meni on liči kao da jevrijski kapital, pošto sam čuo negde da oni biraju Srbiju za rezervnu zemlju, ove puteve koje zidaju, ne zidaju za naše minimalce i logorske uslove sigurno, da jevrijski kapital koji dođe ovde, oni od Srbije pokušavaju u slučaju rata s muslimanima u Palestini, da ako im dogori do nokata da se prebace ovde. On liči kao neko ko budućim jevrejima koji su nas pokupovali preko masonstva ili ne znam čega,
Da, nam ih postavi kao neke nadautoritete da ćemo mi da budemo svesni robovi takve priče onih koji su raspeli Gospoda Hrista. Znači, koji veruju u tu veru koja je odbacila Hrista. E sad, ima sad, kao i svaka sekta, ima sad tu nekih luda zanimljivih, znači, žalosno je sve jer je duhovna pogibija u pitanju. Znači, da oni kažu, Bože me oprosti, da su apostoli bili upravo na osnovu miroljuba. Da li on vodi ili ne vodi, ali na osnovu njega oni su se formirali. Misle da su apostoli, pošto su bili čistokrvni Jevreji, prepoznali Hrista i oni kao priznaju Hrista. Ali, neće ispovest, neće crkvu, ništa to, sveti oci koji nisu bili Jevreji, oni ne mogu da imaju pravu veru, nego sveti oci ništa, to sve odbacuju i oni se sad, vraćaju. Kao da Boga nije bilo od apostola do danas i nije bilo prave vere od apostola do danas, a priznali su da je njihova sekta judejska, raspela Gospoda i da je u krivu, ali Hristu se ne poklanjaju onako kako je Gospod ostavio evanđelje da niko ne promeni istinu Božiju ni jednu zapetu, nego, znači, jednostavno, oni će sad, znači, to je ta gordost do nebesa, znači, to je... Tako sam ja polako malo vidio šta on uči i naravno on to sve provlači kroz neku nauku, kroz neke, što se nauke tiče neki puta, ima i slovesne objašnjenja, ali je smisao sasvim drugi. Čim su njega doveli sada kod Marića špijuna da mu popravi rejting jer je na internetu uzdrman malo, znači i on, i ovaj kako zove... Dejan Lučić, jer bi Dejan, znači to je sve sekta do sekte, znači to je... Da, to su baš onako već... Gordost i laž, svesna ili nesvesna, ali je satanina sigurno. Kako možemo da, ajde, da ovako pri kraju ove emisije, da se ipak vratimo na izbore? Ja rekao na post. Vreme je post. Što se posta tiče, i tu sam htjela nešto da vas pitam, jer, pa evo, kako kažu sveti oci crkve, pa da to malo, jer mnogi preterano ovih dana potenciraju to što poste. Samo hvaljenje time da neko posti, ta samohvala nekako odbija ljude. Pa eto, da se podsjetimo i toga što su rekli sveti oci, da je poslušanje prečeo i od posta. Upravo. Znači, prvo, post ne postoji van pravoslavlja, to se ne računa, to se smatra u neke fizičke vežbe. Post je, znači, u istini Božijoj, u pravoslavnoj veri, podrazumeva sužavanje tela tajno da drugi ne vide, koliko god se može sakriti, sužavanje tela da bi duša održala pažnju na Boga i na pokajanje i na... Shvatila, se ozrcala svoj greh i shvatila koliko se udaljila i uzdisala, ne bi li se vratila. Zato služi post. Znači da duša što više pažnje ima i što se više usrdno moli, što više uzdiše zbog svojih greha. Neću da kažem da mnogi patriote, pa i dolaze mnogi kod nas u Litiji, nije to narod sav duhovno obrazovan da bi mogao da bude primjer drugima. Zato u pravoslavlju i postoji idi nađi duhovnika, kad ga nađeš nemaš pravo više da ga menjaš, ali dobro proveri kako ćeš ga, znači koga tražiš. Znači pročitaj Žitija svetih i onda traži nekoga koje sam se bori protiv svojih strasti, ima duhovno iskustvo u toj borbi sa pomislima i osjećanjima demonskim. I onda preko nje, onda kad ga izabereš, samo se s njim savjetuj i vodi. E sada, ono što sam i malo pre rekao u tom tankoj žici pravoslavlja, koje je kao onaj što ide i drži letvu da bi išao pravo, letva i sve to, taj hod, to je upravo post, molitva, smirenje, i to ispovedanje istine, jer taj put je istina. A čim pomisliš da nešto znaš, padaš u desno. A čim pomisliš Bog je sve blag, sve će da oprosti, svi ćemo zajedno, onda padaš u levo. Znači, a ta sredina i uvek, đavo te vuče prvo u levo da padaš. Ako nećeš,
ne da ti da se vratiš u ovaj položaj, nego te odmah i koristi to što se ti da, vraćaš, odmah da te prebaci u desno. Kad već imaš ovaj... Da, zamah. Znači, zamah. Da. Eto, tako da ovaj, mnogo mi je žao što takvi su fariseji bili. Znači, oni su spolja ispunili zakon, a zakonodavca i tvorca kojim dišu, kojim gledaju, kojim su stvoreni, a nisu prepoznali, nego su ga još zamrzeli i raspeli. Znači, to je taj put lažne pobožnosti, a ovaj i gorde pobožnosti, spoljašnje, formalne, ono, ja sam ispunio, ja znam, a s druge strane je ono, sve je jedno, sve će Bog da prosti, nema moralnih zakona, nema ništa, samo nema istine, nema ništa, ajmo svi da se ujedinimo. To je taj drugi, pokušaj prevare. Ali morat ćemo da ne preskočimo ovaj temu izbora. Ajde, slobodno, što se izbora tiče, to sam... Imali tu nečeg što možemo da kažemo da je u ikakoj vezi sa duhovnošću i sa duhom ovog naroda i sa dušom ovog naroda? Imaju li ti ljudi duši? Vi kad vidite, mene su ovaj naš narod koji je svesno pravoslavan i koji treba, svestan je da treba da ide ispoveda istinu. Neki od njih su mi slali poruke da skupljaju potpise za Andreja Fajgilja. Ja sam rekao ne. Da. Jer ćeš, ono, pričao sam o tome u radio emisiji, će ne pada mi na pamet novoga spasitelja, novoga nekoga koji će kao da se bori za istinu, a sam nije u pravoslavlju ustanavljen, jer čovek zna da se krsti, zna slavi slavu, to zna, ali po samopouzdanju, ja ću, mi ćemo, čim to kažu, odmah možete se okrenuti na drugu stranu i da radite nešto pametnije. Znači, naravno, to pametnije podrazumeva svedoči istinu, gde god možeš, naročito čuvanje nauke crkve i bogosloredova, redosleda bogosloženja. Još ko, recimo, u skupštini pretenduje na tako nekog kao patriotskoga, to su ovi Boško Obradović koji je razbio Dveri. Znači, to starešinstvo gde su oni trebali saborno da donose odluke, gde ne bi mogo da se umeša neko ko hoće da ih kontroliša, on je sve njih, tu sabornost rastorio, proglasio sam sebe za centralu što oni hoće i sad ćemo mi da verujemo da će Boško, koji je kao pravoslavan, a neće da se bori protiv ekumenizma, on će sad da se bori za neku odbranu države. I evo ga, juče je iznao neki 5 stavki protiv izdajnika Vučića. Pitanje je samo otkud mu onako poverljive informacije. Znači, za komu je dao i pod kojim uslovima te informacije. Ali pod tim informacijama i s obzirom da su mu dali sa zapada te informacije, to samo govori da je to opet neka pozorišna predstava gde je Vučića i žele da smene sad s nekim drugim. Znači, jedan izdajnik se potrošio, sad vade drugoga. Drugi će uraditi samo gde je ovaj stao, nastaviti još gore, kao što je Vučić nastavio gde je Tadić stao, Tadić gde je Koštunica, Koštunica gde je Đinđić, Đinđić gde je Milošević, Milošević gde je Tito, Tito, pa i Jugoslavija, Tito gde je stala kraljevina lažna, Srba, Hrvata i Slovenaca. I rasipanje ovih takozvanih patriotskih glasova na što više malih tih će... Nema tu glasova, nemojte se varati s tim. Znači, to su patriotske one želje, patriotsko podrazumeva pravoslavno. Da. A to nisu pravoslavne želje. Pravoslavne želje su, ajmo, braćo, da prispovedamo istinu Hristovu, da čuvamo crkvu od ekumenizma i onda ćemo, kad se tako narod, poslednja kuća u Srbiji, kad čuje kakva je prevara ovde, da prvo posvedočimo svugde prevaru, pa onda narod kad bude svestan i kad kaže Bože pomozi, onda ćemo da ustanemo sve da iz Božijom pomoći zamenimo. A pre toga je ovo sve samo borba onih koji su rešili da se bore za još lepši život ovde, to pravoslavlje samo ostaje na nivou prekrstiti se, slaviti slavu i eto tako otići u crkvu. To ne može tako, zato nam ovi vladaju, zato što smo površno bili pravoslavni, ili ćemo budemo pravoslavni, pa će Bog poslati novoga, projavit će ga odmah, svi će da ga prepoznaju, ili će ova mešalica izborna da meša i da vrti svima, pa svest u krug. Da. Sećamo se iz starih vremena kako je bila ta čvrsta veza vojske i crkve. Vojske koja je branila ovaj narod i sveštenstvo. Kojih vremena precizirali? Pa recimo iz ovih, recimo iz prvog svetskog rata, balkanskih ratova, iz tog vremena. Ne znam posle toga da li ima na toga. Vi imate starca Kalista. Da.
ne može bez pravoslavlja u svemu, u vojsci, u policiji, u školi, u politici je to nemoguće. Znači, to smo raskrstili. Zato politika ova mora se menjati. Znači, zato pravoslavni znaju da je Bog blagoslovio samo ustavno monarhističko uređenje, to je carevinu, sve ostale prevara. I polako mi treba da odstupamo od ove prevare i da polako se duhovno obnavljamo u pravoslavlju da bi zaslužili posle da povratimo ono što je. Jer ti u kraljevini znaš ko je kriv, znaš ko će da odgovara. Ovde se ne zna ništa. Čija dinastija pada. Znači ovde svaki prebacuje odgovornost na svakog, ne znaš ko je danas izdao. Svi lažu. Krivi onaj pre mene. Da, svi lažu. Pazi, često se čuje objašnjenje, pa vi ste prethodno izdali nešto na tom polju, a ovo što si sad ti nastavio to i što si još gore izdao, to kao nije ništa, jer si ovaj prvi je počeo. Pa svi nastavljate i svi nadograđujete. Bavilonsku kulu koja će pasti i porušiti ceo narod. Ja govorim o vremenu kada su Srbi nosili voštanicu u rat kad kreću. Starac Kalist, koji je bio i komita pre manastira. I on je govorio da su ljudi u prvom ratu i u balkanskim ratovima verovali da ko 700 puta dnevno izgovori oče naš, neće ga metak. I ta pravoslavlje, ta vera oče naš im je davala neustrašivost i nije se plašila ničega. I to je bila pravoslavna narodna vojska. A ne ovdje, onda su... Ali imamo danas vojsku koja traži veće plate. Pa imamo svašta danas. I tamo se sa vama... Imamo činjenicu. Zamislite vi da dođete, da protestujete ispred vlade, a da već imate jedan pravoslavni protest. I zbog Gračanice, i zbog svega uništavanja pravoslavne vere. I da se uopšte ne obratite tima koji protestuju. Tu obiđete ih, protestujete za svoje plate i odete kući. I još je gora odgovornost ako često dolazite i to često radite. To je znak potpuno pokušavanja manipulacije narodom i predstavljanje da je glavni problem kad tebi nešto naudi. A država, crkva, to je van moje dnevne sobe, van moga stočića, pića, hrane, nekada šta hoće. E, to je taj osjećaj antihrišćanski, jedan nesaborni koji polako oni medijski pokušaju da uvuku narodu. Da je samo problem ako mene po džepu i onda ako su tako ustanovili neku svest naroda, onda će lako da daju vođu za svaki problem po jednog vođu i niko od tih lažnih vođa nije došao ni jednom na litiju, 53. litija, ni jedna patriotska organizacija. Prošli put je došao neki, nije bitno kako se zove, nije bitno što, sam sebe slikao. Došao na našu litiju i video lepi plakati pravoslavni i sam sebe slikao teodozgo, te ovako, svog uzeo kamermana. I ja, pošto, ajde, ne znam ko je sad ovaj, niti se predstavljen, na šta pita, ja rekao, gospodine, ako slučajno ste neki politički kandidat u nešto, rekao, a ne, nisam. Ja rekao, dobro, kad mi krenuo smo u litiju, ono, ajde s nama, za njega se prilepi neki sektaš, odelo, kravata, sve. Ne, ovaj čovjek možda nije, možda je baš taj patriota, ovaj što je sam sebe slikao. I on je, u stvari sam posle saznao predsjednički kandidat. Da, trebalo da bude. Zove se Radak. Radak, da. Jeste, nema veze. I sad za njega se prilepi, kako se samo nađu, onaj sektaš, Dragan Ivanović, bivši direktor NIN-a, i on kao slučajno sa njim, i oni idu s nama u litiju. Ovaj čovjek, veze nema s pravoslavljem, napisao 15 sektaških romana. Ja ga opomenu pre tri litije da ne radi to. A za ovoga mi kažu da me slago, znači pre nego što je počeo se bavi politikom, rekao mi da nije predsjednički kandidat, a ono jeste se prijavio, ali nije uspio da skupi dovoljno glasova, pa nije. Da, bio je zanimljiv onaj zaključak, šta bi mi tek, kako bi tek lagao da postane predsjednik. Da, rekao, nisi još ušao u politiku, već si počeo da lažeš, rekao, znam će ko uđe, šta će da bude. Šalim se, ali nije možda loš čovjek, ne ima neku ideju. Verovatno nije, ali hajte došao. Ali to je samo pouzdana ideja. I ljudi ne shvataju... To je možda i neznanje, mislim, mnogo smo ovaj... Nije, tu ima suje tema gordosti, sad ja znam, ja ću... Ovo će mi doniti popularnost. Ovi ništa su oko mene, svi su kilavi nemoćni. Ali ja sad kada organizujem nešto novo, ja ću, i on ne shvata sad jedan da je ta gordost i to samopouzdanje, to nema veze s Bogom, da to s đavolom ima veze, kao što ima i Vučić samo s druge strane. I onda iz te gordosti posle polako niče laž. Pa bilo je i pokušaj, ne znam sad, isto tako s neke strane, tako pametne, da se upadne u patrijaršiju, da se provali, razvali, da se to završi. Pa mladen iz obraza, njega sam pozdravio i udalje, da. Sa njima smo završili zbog pokušaja preko Bokana, kako se Bokan zove? Ja ne znam kako se zove, ali znam da smo ga... Pokušaja, da, Litije predstave kao sektaške,
anticrkvene, nekakve gluposti. Onda dolazio je da napravi neku gužu, da upadnem u RTS, na neki kontakt, na neki deski uradimo. Pa na kraju kad ni to nije mogao, onda je pokušao da odgovara ljude koji iz Valjeva dolaze na litije, da više ne dolaze. I onda sam mu rekao, Mladene, ti taj tvoj obraz možeš da prošetaš odavde, znači, jer znači, nema smisla. Znači, da budeš tu, a da radiš kontra i da. On je jedini koji je i bio tu, ali pre njega i posle njega niko se više nije pojavio ni jedne patriotske organizacije. Tako da smo sad rešili, evo imali ste rok godinu dana, nećete, sad ćemo mi sami, a imate udruženje za svaku posebno iseckanu stvar. Problem. Sad ćemo napraviti jedan plakat da narod nosi protiv NATO-a, protiv biometrije, jedan protiv GMO-a, jedan protiv vakcina, jedan protiv ovoga. Ako nećete vi ostali, ovaj pravoslavni narod koji se trudi, nije dostojan ni grešan je, a se trudi da ostane u istini Božijoj i da tu istinu poželi bližnjima na spasenje, a ne da i bičuje sa njom. Znači, gledamo način na koji to predstavljamo. Hoćete da se razumite, hoćete, nećete. Mi smo prezadovoljni i srećni i družimo se i radujemo u Bogu zato što ne saučestvujemo i sve radimo, svedočimo koliko možemo. Ne saučestvujemo u izdaji crkve i države što radi svaki patriota i svestan pravoslavni hrišćanin koji sedi kući. Tako je. Oče Antonije, evo, Bogu hvala. Bogu hvala. Završili smo još jedan... Zanimljiv razgovor, zanimljivi su ovi razgovori s vama. Pa vrtimo u krug, na internetu se vrti u krug, sve jedan isti krug slušalaca, dok su oni televiziju koja dopire u svaki dom i koji su oni napravili pitak program za različite slojeve interesovanja društva, oni su to blokirali. Tu ko se pojavi, zapamtite to, ko se pojavi na nacionalnoj, bilo kojoj televiziji, bilo u kom, da ga kritikuju ili da ga hvale, ili nešto treće, znači koga pomenu samo u tim medijima, znači na televizijama, taj nije naš. I njega možete odmah da odpišete slovo. Da, dok je došao tamo nešto. Ali žao mi je, sad sam za ovu litiju, pošto je to, ajde, narod to shvata kao godišnju, pa sam zvao neke prijatelje koji su ranije dolazili, neki su prestali, neki obećavaju da će doći, kao Vlada Dimitrijević, on je dolazio u Valjevo, obećao i ovdje da će doći, sad ne može u subotu. Ali žao mi je što i intelektualci i duhovnici misle da je rešenje da će kad dođe neki pravoslavan i hrabar za predsjednika vlade, on nam pomoći. Ma neće. Neće nam pomoći. Zašto? Zato što onda bi ostao na vlasti, on opet mora da kalkuliše. Nije na tu demokratiji, nema toga ništa. Znači. Šta treba se dogodi ovom narodu da shvati da je ovo okupirana zemlja, da ovo nije... Ne može da se... Narod može 1000 godina ovoga mira ovako da nastavi, neće ništa da shvati. Ali ako ovi naši neprijatelji nas ne izvade sa hladnim tuševima, ovi vekovni, ne ovi prevaranti domaći koji su veći neprijatelji nego ovi, nama su veći neprijatelji ovi domaći izdajnici nego ovi, ali istinom njima je temelj laž i đavo i gordost. Mi ćemo smirenjem i istinom, ispovedanjem, to se razara i polako, malo po malo će naroda shvata. E, sada brže će naroda shvati ako krene neka fizička nevolja, što je i najavljeno od naših svetih staraca, ako se ne pokajemo da će nam se sve gore i gore stvari dešavati, da li će to, ne daj Bože, niko se tome ne raduje, ali je to bolje jer duše pogibaše sad. A ako počne rat, to jeste strašno gledati, sve je strašno, ali će mnogi da se spasu. Ovako pogiboše ide kao epidemije, znači duhovne bolesti. Strašno, da. Pa ne znam da li ima svrhe da pokušamo da... Vladika Nikolaj kaže na kraju proročke svete nebeske liturgije da ćemo se pokajati, ali prvo mora dugo vremena, kaže, će ići Srbin samo da ga kunda goni ili konop vodi. Dok ne nabuja zemlja Srbinova od mrtvije srpske telese od krvi srpskih mučenika kao test od jakoga kvasca i tad se Srbi Bogu povratili, Bogu i Svetom Savi i anđeli odmah Srbi u zemlju posjetili i sve procveta, jer ova sloboda koju mi želimo ili će biti pravoslavna ili će ropstvo da bude sve veće. E ako je sloboda jedina moguća, ako je pravoslavna, onda prvo ropstvo mora da vam postane pravoslavno. Ako ropstvo postane pravoslavno, eto je sloboda pravoslavna. A ako ovako nastavi ovo neznabožstvo i laktanje da svaki sebi obezbedi neki ugodan i miran kutak, a da ga ne interesuje opšta nesreća i stradanje istine pravoslavne i naroda, crkve i naroda, onda mora ovako da bude.
Oče Antonije, hvala vam puno. Bogu hvala na svemu. Poštovani gledalci, evo ja na kraju ovog razgovora preporučujem vam da kad bude ova emisija objavljena na YouTube-u, da je nekoliko puta pregledate pažljivo, pa se onda sami sa sobom... Bolje da čitaju sve te oce nekoliko puta dnevno, nego da... Ovo je dobro za one ljude koji nisu u veri... Koji razmišljaju nešto pa nisu utvrđeni, ali Žitija svetih se moraju čitati da bi čovjek ostao u ovom vremenu normalni pravoslavni, to kažu svi svetitelji. Žitija od Ave Justina imate za svaki dan 12 knjiga za januar, februar pa do decembra, to je suština. A ovde je dobro ovo svedočiti da te čuju neki koji pojma nemaju, koji nisu nikada dublje ušli u veru, ne znaju kolika je prevara sad ovde, pa da se polako zapitaju. A ovi svi koji slušaju, a znaju sve ovo i slušali su nekoliko puta, a ne izađu na ulicu, sve će više duhovno da se kvare kući, sedeći i ne radeći ništa. Znači, ne kažem da moraju ovako, ali moraju izaći da svedoče nešto, jer je ulica jedina slobodna sad. Da. I pritom da biraju na koju ulicu i sa kim i za kim. Sve ostale ulice i sve ostale organizacije patriotske, sem ove Litije, se uzdaju u sebe, oni znaju kako će, oni znaju, imaju metodu, oni samo im fali da se dočepaju vlasti, pa će malo da kalkulišu, pa neće mnogo da lažu, prvo iz početka malo, a posle više neće i onda doviđenje. Dobro, tako su i ovi krenuli. Istina, pravoslavna, Hristova i narode, idemo sa ulice, iz početka, samo Boga radi i samo s Božijom pomoći, nam druge pomoći nema. Svako dobro, slušamo se i sutra. S Bogom.